Pored toga što samo dajemo te predloge, mi takođe pomažemo pri izvršavanju samih tih, uglavnom u suštini akcija kao najčešće forme. Ako mi se čini, Danica je pomenula OP3 protokol i u toku toga je bila ulična akcija šetnja za dečija prava. Tako da veliki broj aktivista iz otvorenog kluba je pravljeni su kao mali transparenti i kroz centar se šetalo uz dobošare i onako pravljenje buke i pokušavanje da se skrene na pažnju. Tako da možda je to najčešći metod samoučešće ili držanje radionica. Čini mi se da je to Danica pomenula za OP3 protokol ili ovu čak interkulturalnost. Najčešće deca koje učestvuju na omladinskoj mreži dobijaju šansu da svoje znanje prenesu i iskustvo putem tih radionica.